Mi smo se odazvali pozivu saobraćajne policije, odnosno policijske uprave u Pirotu, da ovog dana obeležimo zajedno sa njima dan policije, a i da istovremeno promovišemo Savet za bezbednost saobraćaja grada Pirota, odnosno aktivnosti koje Savet ima. Trenutno je na početku letnja sezona, odnosno sezona odlaska na godišnje odmore, i mi ovom prilikom želimo da promovišemo kampanju Vozi odmoran i kampanju Veži pojas. Dakle, poruka vozačima je da kada krenu na put, voze odmorni, ne voze vozilo pod uticajem alkohola, da prave pauzu na svaka dva sata kako bi bezbedno stigli na svoje odredište. Da ponovim, dakle, mi smo hteli da se uključivanjem u ovu akciju prenese poruka o bezbednosti saobraćaja što većem broju ljudi.